Ponoć. Dobro jutro, dobro jutro. Narode moj, evo ja ću ovako ovdje stat, pa da ja vas mogu sve snimat. Samo Mirina je ladna. Joj, jepo to. Čekaj, Dragan i teta Violeta ti nešto da... Stigli ljudi, znači... Ladi kad sam rekao... Ljudi, znači, stigli pokloni iz Švedske. To su naši Šveđani, gledali ste ih na videu. Znači, otvaramo švedske poklone, ljudi, ali moramo prvo za Nojicu otvoriti što je njegovo, jer inače nema šanse da išta možemo. Vi što gleda, vi što gleda, e, molim te. Ali to će djed vjerojatno morat sa sklopsine, to će malo potrebat. Ma znaš li šta je njemu? Njemu je kutija. De, joj sad uzeti kutiju. Evo, gledaj, vidi imaš i ovdje kutijicu. Nemoj mu dati sad ostalo, nemoj, nećeš maket od njega. Daj meni Miro, to je selo te pa. Ovo je nabava, ovo je nabava. Wow, uvijek što je porad ljudi, da se ja igram s tim. Jao, vidi. A vidi ovo, zaštite. Sad će da djed sklopi. Sad da djed izvadio u zaštitu. Mirovcama, gore sad. Ljudi moj, evo ga, jedva smo uspjeli sklopiti. Još nismo sklopili. Čekaj, samo malo. Toliko je nestrpljiv da nema šanse da... Evo, samo još sekund. Šta si kupio da nam pokaži? Da, limun. E, uvatio limun, ko da je sisa, gledaj ovo. Gdje pokaži? Vidio. Djede perverzans. Djede uveša. Jede, kakve ti misli, idu glavom. I on ovo, evo ga ti. Da, evo ga. Kad si mogao sisak, nisi htjeo, a sad može. Jesi zajedno. Čekaj, on djed, sam još jedan šarap zavrni. A nemaš ovdje ga, ja zavrit ćem ovo. Evo. Pazi da ja radim. Vidu, no, vidu. Ček, evo ovako. Hajdu sam, sine. Evo vidi da djed pokaže, guraš ovako. Hajde stavu na obavu i guraš. Znaš kako kad idemo u Lidl, sine? Hajde, šta si kupio u Lidlu? O, sine, budeš, znako jaja bato, nema od jaja ništa. Ja, nema od jaja ništa. Wow, ima još naljepnice, gledaj. Sam nemoj to staviti. Ali nećemo, ljudi, odlučili smo, može se ovdje na mlijeko, na konzervu, kao sve se to ima i naljepnice da zalijepe. Možda kolica ovdje još samo ide. Pa nema, više nigdje na kolica. Ovdje, ovdje ne ide, ovdje i ovdje. Ne, možda tu ude, ne znam. Ima, gledaj ti to što ima. Ali ovaj, onda bi on, te naljepnice bi grizo, znaš. A vidiš ima za sastavljanje kutija. Kutija, vaka, naka, isto. Šta si banani kupio? Ostav, to je... Banani ti kupio. Banani. Jaaa. Imaš jaja. A vidiš kako ima? Za šarafe zavrća to. Super stvar. To je kao šaraf cigar. Ja, kao šaraf cigar se zavrća. Pa sad se sastavim. Da baš da vidim šta piše, kolika je to dob kao za djecu, pa to je tamo za njegov uzrast nekako. Ne. 36. Za 3 godine, ma daj, pa naš je Noa... Pa može su djete igrat prije s tim. Za 3 godine koliki će biti veliki, gdje vam tu guru? Možda su oni računali malo nižu djecu. Noa će... Gdje će on tu gurat? Noa će s 3 godine vozit motor. Ano. Ode ti jaj, pa nema, razit ćeš jaj, čuješ ti. Ali interesantno je. Aha. Je, baš odgura. Još gura svoje... Vidi tatak, vidi kak tatak gura. Vidi. Vidi kak to. Ode kolica. Vidi ovo. Jesi vidio? On se igra s bananom. Pa dobro, on je mali. Privuklo mi je pažnje. Je. Zato što on voli gurat i to, i to je njemu misli... I to škiće, to je njemu sad interesant. Gledaj sad koliko to gleda... Šta si još kupio, Noa, da vidi tata, da pokaži. Paprika, kaži tata, ima šta je ovo zeleno, ne vidim. Ima svašta. Ima svašta. Zelena paprika, šta je? Avokado, reci. Imam jogurt, reci neki, nešto tako. Nije ovo kaže, zoveš, mlijeko, šta je? Kako ne. Pivo, djede, eto, pivo si sad bacio. Aj, evo. Sam, kažem, nisam naljepnice lijepio, jer onda bi on to grizo i onda bi on... Vidio ovo krosana, vidio ovo. De, ručkaj, sine. Dobro. Znači, još jednom da ponovimo.
Ovo su nam Dragan i Violeta kupili, ljudi ovi koji su bili Švedske, ovi naši prijatelji, jel? Na donosu svašta mi jaju, mi im se, evo, već sad su im se na početku videa zahvaliti, nema potrebe za tim, ali eto, već kad narod je, mi ćemo ovako javno pokazati šta su sve donijeli, pa da to malo isprezentiramo i tako. A da, kao što rekao, prvo smo morali za Nojicu, ovo njegovo, inače bilo bi nemoguće snimiti, on je nestrpljiv, ali to je tako, djeca su djeca. Nego, hoćemo li nastav dalje? Ima Ivana još tamo za novu nešto. Aha, da, ima još za novu. Dobro. Ovdje. A zašto su oni kupili ova kolica? Zbog naše Lidl epizode. Da, da. Pa su htjeli da Noa tak nešto ima kod kuće da svi brad, jel? Dobro. E, s obzirom da se mi stvarno svakodnevno čujemo. Stavno. Mislim, ovo je za novu, nije za mene. Znači, i znaju da idemo uskoro na more. Evo, još jedna kupača. Kaže, ti ne hoćeš naoče da ti mama stavi. Gdje da stavim? Kaže, šta sedna ta Karlana dolu, nije to tvoj? No, oj, mača! Jao, a neće sebi na glavi naočale, da čudno on voli gledati, ali... Ali vidi, ovo ti je baby shark. Dobro, ovo baš nije baby shark. Ovo je malo baby, ovo nije baby. Ovog sine, ne do Bog da ikad u život vidiš, znači bježiš koliko te i ruke i noge se... O, on si igra s limunom. Nešto mu je limun najdraži, pa ti mi pitanje što hoćete. Dobro. Baby shark, i kupače gače. E, sad si spreman si za more. Sad si Noa spreman za more, moš kuda ćeš. Je. Yeah. I ovo je svima nama bilo, ovaj... Šta? Rituals. A. Ovaj zeleni mi nismo još imali. Nisam, nisam. A crveni jesmo. Crveni jesmo. Crveni jesmo, ali zeleni mi je jako dobro. Aj za nas, muške koji nemamo pojma šta je to, za šta je, kuda nas to maže, šta je to? Ovo je... za tijelo. Za tijelo, jel. Jel, piše. Šargel. Dobro. I... A, dunjovača. Vidje je. Opa. A ovo je srpska rakija, jel? E, pa da ti čitam. Čiča Zlajna, rakija. Svetković. Rakija od dunje. Ovo ćemo Noa kad ti budeš ženio, pita. Selo Mustapić. Pa znaš da smo mi da jedno snimim, od jedne Švicarke dobili jednu rakiju i ostali kad Salmer bude ženio. Nismo nikada to... Ali ja sam to rekao ono u šale kad Salmer bude ženio, pošto ja ne pijem. I stvarno je to tako i ostalo. I ostalo i bilo. Znaš, i Cvetković, selo Mustapić. Opština Kučevo. Eto. Imate i broj telefona, vidim ima i Instagram profil, Facebook i sve. Pa evo. Ima i tebe Čiča Zlaja na TV Dubravac, evo, 43% alkohola. I Dunja je poznata da je to dobra rakija. Pa eto, jednom kad bude neko veselje, neka prilika, Bože zdravlja. No je rođendan ili nešto. Da, otvorit ćemo. Jednom ćemo, eto, hvala puno. Nije sada nešto puno. Nama bude flaša žeste par godina u kući, ali ovako volimo imati. Čekaj. Ali, kažem, lijepo ima za neku priliku ovako kad nešto... Prije, ovdje su sve slatkiši, ali prije već što ovo otvorim, ovo vam će ispričati. Ovo se rekli da skupu jedno iz specijalne radnje. Evo ti, Alberte, možeš... Ajde, Ivana, ti znaš čitati engleski. I rekli su da ovo svako isprobamo i da reknemo sve mišljenje kako nam... Kao što je nešto tradicionalno... Čak su rekli da imaju u Srbiji u jednom gradu, ali kažu da je dosta, dosta skuplja nego u Švedskoj, pa eto. Sad ću smajt i onda kao ono i got. Evo, srećo, deo, krijeni onaj. Ali ja sad ne znam, ovaj, sam ja dobro rekla, ali evo. Hajde čekaj, snimit ćemo. Ja mislim više švedski brand, jel? Ovo je švedski? Je. Ili ovo smat. Da, da vidim šta je to unutra, da vidim sadržaj unutra. Sad ovo je sve što je... I oni su htjeli... To sve švedski, znači. To su švedski proizvodi. Mika, i oni su sve isprobali, mi bi dijabetes dobili sada. Daj, bako, ajde, ja ću, mogu ja prvi isposlušiti, jer ja i Noa ćemo, ajde vidim, ak ne alkohola. Ajde, prije to isprobamo, ja sam pokastao, onda ćemo u skalu malo isprobati, pa ćemo pričati. Ajde, ajde, sam da ja Noa i dadnem. Evo, počemo. Ajde, probaj. Čokolada? Čudim, ne. Inače... Evo, sam ti stani sada malo ovoga, približiš kameru kad budem. Evo,
Znači, ovo je poznata švedska da, čokolada. Ovo ćemo u narednih dana, kad god pijemo kavu jednu od ovih, ćemo nekad isprobat pa ćemo kazati svoje mišljenje. Da, ne možemo sad skopiti. Ovo baš sad ovo. Jer sad, znamo da je ova jako dobra. Da, jer su nam i prošli puta donijeli. Da, to znamo. Da. To je, ona je ovo je su nam nešto novo donijeli. Čekaj da sad donesem stolcu. Da. Ovo mi isto djeluje jako dobro. Ovo isto djeluje jako švedsko. Jako je lijepo, onako. Jebate, jel to? Vidite kako pakovanje. Dobro. Ne, ovo ćemo isto, rekla sam jednom od narednih videa kad budemo pili kao. Mi ćemo isprobavati. Dede, ja sjedne Mirko tu, ude. Ajde, ja što od njih ovdje. E, ovom se radujem da degustiram. E. Hoćeš ovoga malo mama da ti da? Samo nemoj kao. Ne, uzme. Aj to usmijem. Aj, uzmi, to je dobro za. Samo nemoj vruć kao. Ovo je keks. Ma rab, i ovo isto marka, isto. I ovaj ste nam prošli puta donijeli, ovaj keks pa, kad su no, bili. Ajde dole, ja spustim. Ovog se kako se sjećam da je bio to. I ja se sjećam, čekaj, ovo ću taj gram da družava. To smo jeli, i ovdje ima na kuhu, isto moš. To? To je, mislim, sve švedski proizvod. Da, ovo je drugačije malo, ali ma, tu je forušo ti kažeš. Da, ja, forušo ima. I ovaj, ove čokolade su jako dobre. A što to kod njih piše Marabu? Sve, je li to neka marka švedska? Da. Da, da, pa to je vjerojatno neki njihov brend. To je marka. Ali to... Jel znaš ti stavit na očale? Znači... Dej, djede, da vidiš kako ja znam stavit na očale. Čekaj, čekaj. Ovake imaju... Ovo je mliječna čokolada, ovo je s ovim lješnjacima. Aha. To? Dobro, zato je znamo da si jako da njih smo probali. A ovo, ako ne znamo, pa baš se radujemo ovaj da isprobamo. Moj sine, dole, pokidat ćeš je, kako stoji ovog I kaže, smršaj, Alberte, ćeš ba, smršaj, gledaj ti ovo. Ovo je nešto ko naš Haribo ovdje, jel de? Da, da. Pa da, u mene gumbone. U mene. Ne znamo, pipni. Je, gumene. Je. To ćemo isprobati jednom kad ljudi smrčavaju. Ha? Da? Da, s obzirom koliko ste donijeli, ne, znači nikad. Evo, Violeta i Dragana, aj vi sad recite kako mi da smršamo pored ovoga. I ovo je isto nešto... Te meni isto pokaš? U mene, kao one špageti, jel? Aha. E, pora. To ćemo u naredno vrijeme nekad kad budemo pili kaos, uvijek ćemo nešto od ovoga uzeti. Pa o, ljudi. Isprobati da vidimo i rećemo svoje mišljenje. Hvala vam puno, samo je puno je ljudi, nema šta niste na donosli. Mi smo već ima rekli da je mogu i bez ovoga i da... Ti malo i svoje, malo i svoje. A ja tvoj kao pijem, a prosim. Jesi li dobro ovo uhvatili? Jesam, ali sad moramo probati. Ima svega. Ajme, ovo ljudi, znači oni su meni to objasnili. Oni su rekli da o, gdje se ovo kupuje, da to ima ovak jedna velika kaška i da tom kaškom grabiš i vagaš. Šta hoće? Da. Šta hoće? Šta želiš? On kaže ko što je prije u Srbiji bilo na pijacama, ono naš, kupuješ, ne znam, i ono vagati. Ima u Srbiji paru šidu dok smo no, as... ima išla. Imaš od zove se zdrava hrana. Evo ja ću, na primjer, mene nešto privuklo ovo. Vidio ga. Ne. Da, imaš sine ove... Ti imaš svoje igračke, ajde. Evo ja ću ovaj pipak. No, a odi ti sine neki. Odi sine. Ovo je nešto. Odi. Ajde ovaj bijelić. Ovo je tipa... No, a odi, amam. Evo ja ću, koji je moj unuk. I on je ovako uzeo limona i ja ću tako. No, no. Odi. Evo ovo, vidi. Ovo ti je gumena. Odi, am. Neću. Jel to sve ide, jel i to gumeno? Nije. Koje? To što ste stavili u stranu. Nije, čokolada. Ovo je čokolada, ali jednako spužvasto. Dobro, nemojte... To je kao gumena bombona. Nemojte previše ozbiljno shvaćati ovu ulogu degustiranja. Vi nije da degustirate, vi jedete. Dragane, da ja tebe poslušam svaku ovu da isprobamo, pa mi bi dijabetes dobili sad. Ali je dobro. Ovo je dobro. Ovo je tipa Haribo. Uvijek kisela ova Haribo. Baš ko voli kiselo, baš je kiselo. Ovo je dobra. Jesi ti probao ubijao? Jesam. I? To svaka je dobra na svoj način. Čokolada. Koji bi sad mogo? Žabica. Ja da budem iskrena, ja... Kaže, da su oni u Beograd otvorili ovu trgovinu svojim sa kišma.
Kaže, pet puta stavili skupije već tamo. Da. Nenormalno, kaže, stavili cijene. Ja ću ovo, jel... Ali dobro je, ne mogu ovo. Ja, kucno je. Ne, lijepo je. Ovaj pipa, to ti je gumena bombona, ako se ne dobro... Gumena bombona sa... Ili ko onaj marshmallow. Znači, oni dosta imaju na foru kao Haribo te gumene bombone. Šta ti, sine, limun? On limun. Odi, mame, odi, uzmi nešto, vidi, no, odi, je dajme. Hajde jedna, izaber se koju hoćeš. E, pa bravo, ti tu... Bravo, Ljubav, evo, mama je načela, odi. Odi. Evo ga, evo. Odi, to je ta. Da. To je ta. Evo. Hajde ti, reci. Ali moram priznat da je, evo tu, sve što sam jela, da je dosta slatka. Malo je, možda slađe već... No, evo, valja. To? Tu sviste, ovo isto. Je. Evo, Miro, biraj. Evo, da. Odinova, odkud je da? Odkud je da? Moš kutiju. Koja je kisela? Da mi je neku malu. Je li ova kisela? Ja volim ovu. Kisela ova. Ovaj. I jako kisela, e, baš jako. Ja, ako jedete... Nije u Njemačkoj onaj savre pomesta kod kisela. Baš je kisela. Ovo benica. Probao sam... Hoće Noa još. Evo, kod jede. Ovo je kisela. Mm. I Noa. Dobro je, jedi. Znači da to oni, koliko sam ja skuša, da imaju puno na foru Haribo bombona. Forma, tako mislim. Ovo je isto u benicu da jedeš, sam kisam. Ajde vidim što je ovo. Ja ću nešto probati. Jel vidiš? Nešto neki pipak, što je ima na gore u benica, dole je zeleno. Jel imate što za Nojicu? Ajde Nojica došao. Vidiš, da je... Mači me lovi, to je ja mislim. Od... Da, jel meka to, to nije baš znamo. Odima. Daj, neku, daj neku čokoladicu, evo. Djede. Da je dobro. Ovo je jako dobro. Ovo je lijepo. To je kao marshmallow. Ovo je sa kokosom unutra. Vidi ga. A je? Kvalitetni su. Jesu. Jesu, baš a super. A ovo je stvarno... Ajde, isprobaći još ovaj... Ako mi budemo probavali sve to... Još je... ovaj, ne smijem više... Ovo je koliko mat pice napravi, to vidio? Zamisliš im? Ovaj kiseli je jako dobar. To ćemo ovako kad pijemo kauk uvijek nešto isprobati. Znaš što jednu kad ovaj, je kokos. A vi mene ja čučila. Ivana, gdje sam provjeri šta je snoj? Odimo. To mu je možda malo ovaj te razvlačite, ne znam od čega. Odi on u nabav. Rekla sam da je snak foru Haribo bombona razmišljati. Da, da, da. Evo je čokolade. Hot krem. Ovo ide u čekavu da se stavi. E, ja ću ovaj... Znači, ovo je sad dobra što se... E, nemoj stajati. Joj, ne mogu više. Mene sad dosta. U, je li ovo karamela? Vjerojatno je. Ajde, dajme. Je. Ne mogu vama. Ja sam ovo, baš pojela. Ovo je rekla s kokosom, je lijepo? Da, pojela sam dvije. Ja više mogu, ja sam... Pojela sam pet, ja više mogu. Hoć karamela, aj. I neću više. Ali ti mogu ja zeta? Mogu. U stvari, evo, ajde. Ma demo što ne može. Deba, i tamo je neko vadio jebog. Ej, jako je dobro. Evo neko srce. Sad pojeo divane, ne mogu. A ovo ti dođe ko ona halva u Bosni. Nešto na tu fuloju. Meni je ovo tako dobro. Da, ovo je meni baš... Ovo šećer, jel? Jel? Ali ta je uz kao jedna dosta, to ubija. Mira, znaš koliko, ovo je stvarno, nema šanse da probaš ovo sve. Jel? Šta je bilo ovo? Evo, Mira. Dragani i Violeta, mi ćemo ovo probavati danima. Pa šta je ovo uvijek, jesi ti da vidim? To ti je kao hot krem, to moraš, kum, ja, ako se ne varam, moraš zagrijati kao mikrovalno. Sad ne znam da li smije ići. Dobro je, ali možeš neko... načet vama. Ovo je ko... Pa kara... meni ovo baš... Ovo je Miro karamel. Ovo je meni baš pravo karamel. Pravo karamel. Ja i... Je... Ovo je meni ko pršeni šećer. Pa, sad ti kažem, pršeni šećer je karamel. Mm. Ide ti maslac. Maslac i šećer. Ovo je. I onda se malo mlijeka. Ima unutra. Kokosa naravno kao krema. Dobio sam šećerni šok uz kao. Ja isto. Odlično. Dobro je, odlično. Sve su dobre. Što god sam probao... I ja isto. Stvarno je dobro. Mislim, kvalitetno je. Pa nije čudo što su oni tako u Srbiji digali cijene, ali ljudi jedu. Ej, no, a još no, vamo. Šta vi, da bi još? Dajmo neku, nađemo neku, e, ajde. Sve mi je na foru da... Ali ova, jes... Čini mi se da oni imaju slađe slatkiše već, da, ovaj... Jes, to sam i ja rekla,
dosta je svađe već ovih normalnih kod nas. Ali je ukusno. Mene dobro. Ovo je recimo odina. No. Je oblik ananasa, pa nema, nema kakve forme nema. Ono pizza, forma pizze. No, no, ajde. E, evo. Ano, što ti probao ono kao kriška lubenice? Lijepo je. Lijepo? Lijepo, lijepo. Jel ima okus baš lubenice? Ima na okus. Ja sam jela ovaj kisel, meni on isto lubenica ko da jede. Meni no, je krlo, ovdje ima 2 kila. Evo. Ima. Pa okay. To ima da probao baš... Pa to cijelo selo da. Ba, ba stvarno ima... Evo viš, ovo, jako lijepo. I ti, no, a ne, još moći doručkovati. Ovo, jako je lijepo. Šta je to? Aj daj, još jednu pa nek ide živati, jebe ga ja. Ja da ti budem iskrena, ja volim kisele Haribo. Ove sam isto probao. Ja jedino. Isto je lijep, ovaj. Ja jedino Haribo bombone koje volim, to su one jagoda i kupina i malna to. Ono drugo, ja Haribo bombone ne volim. Meni isto, meni su nekako malo oživali i nema ni taj okus. Znači. A dok ovdje, to je za nje Haribo nešto veliko. Da, oni kad kupuju, kupuju samo te. Da, ono obožavaju Haribo. No ja opet volim ovu karamelu. Ja nisam. A ja ti volim... Jel ovo moja kava sad, jel? Pijem i svoje. Ja volim nešto kad stavim usta da ne moram puno kod toga raditi, pa karamelo, ja vide ručuk. Kako, bile su ovako okrugle, kao od vješnjaka, pola bijelo, pola... Ima i sad. Jel ima? Ima u Hrvatskoj. To sam ja jednom donijela ovdje. Doma je mjera to. E, to što je meni u... To mislim kraš proizvode. Čak ja mislim da ti one nisu svaka za sebe pakovane u foliju, već nakode u vreci, ono... Da, da, da. Da, ali što su dobre. No. Znači, ovo je moja kesa, razumijete? Ovo je Dragan rekao, ovo je Alberte za tebe. Ovo je za nas, ovo je za sve. A Dragan je rekao ekstra, Albert, ovo je za tebe. A da ti kažem iskreno, i ovo sve za nas, ovo ima ovdje... O, imaš ti tu šta je. Imaš šta je. Dođi, sine. Nije, u stvari, rekao je za tebe i za Nojicu. Za tebe i Nojicu. Rekao je Dragan... A što bananu... Evo ti, djede, snimaj ti, pa ti onda... Pa moš i odjaviti uskoro i tu smo negdje što skaš. Baš su dobre, a ovog ima količinske. Ljudi moji, rekli smo vam i kad smo sjedli i ponavljamo i sad. Hvala vam od srca. Dragi ste nam i stvarno nema potrebe da s ovim dolazite. Da. Znate da rado s vama sjedimo, da popričamo i čujemo se i sem videa i to, ali... Ali već kad jeste da pofalimo... Već kad jeste, stvarno, evo imamo, desecima da pričamo o švedskim čokoladama, koliko ste donijeli. Da, pa vidi koliko ovoga ima. To je kad još od godišnjeg i još... Da, oko. I evo, i Noa nam je, i Noa je za novu isto ima svašta lijepo i obradovao se i kolicima i garderobici i svemu. Da, izgleda, evo baš da vam približim, izgledi se. Gdje si ostavio kolica, ne možeš tako otići kad god... Ja! Pokup. A ostalo ti unutra euro, ej. Šta, djede malo skušaj ovo, ti ide vakna. Možda i ovo. A si pa si, meni je isto, baš mora. Dobre, dobre. Gledajte šta ima. E, budeš li ti tako po trgovini? Samo što ovdje naljepnice nismo liječili. Imaju naljepnice, znači na svam šta je šta da nalijepimo već. Konzijer. Dobro. Čak ima i jaje. Vidi ga. Svašta. Fora. Je, eto, hvala vam još jednom. Evo, Dragan i Violeta su trenutno na odmoru u Italiji. Ljudi, želimo vam lijep odmor, budite nam živi i zdravi. Još jednom hvala od srca na svemu. Ljubimo vas. Ajde, ljudi, vidimo se. Ćao, čao. Eto, mašu. Hoj da maš vam, vam, sine, vam kamera. Ajde, reci čao. Čao.